krećemo od jednostavnog. Napravite mi okruglu tortu. Verujem u vas. Dobro, Vivian. Treba mi fil. Koji da uzmem? O, tačno. Počet ću od crvenog. Probat ću. Baš je lep. I stisnut ću crveni fil na tortu. Ovako, slojevima. I obavezno treba okrećati tortu da bi trake bile ravne. I na kraju ću staviti ljubičasti fil. Zatim ću skloniti višak lopaticom. Odlično. A sad mi treba klasična glazura od vanile. Napravit ću lepe šare na torti. O da. A preko ću sipati šarene konfete. Gotovo. Baš je lepo ispalo. Pitam se, a šta radi Nathan? Ja stavljam crni fil. To treba raditi pažljivo. Aha, odlično. Šta? Kod Tracy je već sve spremno? A kod mene samo na pola. Treba se ubrzati. Uzimam nož. Odseći ću višak. Tako je. Napravit ću oblik srca. A preko ću sipati beli fil. Što više. Tako je. I razmazat ću sve lopaticom. Super. A sad ću uzeti roze fil. Baš je lep. I napravit ću cvjetić na torti. Gledajte kako mi dobro ide. To je remek delo. A sad mi treba marshmallow. O da, obožavam ga. Stavit ću ih u krug. Tako je. Treba pratiti vreme da sve stignem. Ostalo je malo vremena. Ubrzat ću se. Da. O, Nathan, tvoja torta izgleda tako slatko lepo. Prevazišao si moje očekivanja. Treba nešto smisliti. Šta da radim? Treba mi neki detalj. Bio negdje tu. O, evo srca. Odgovara mi. Uzet ću nožić. Treba napraviti rupu u torti. I seći ću kvadrat. Tako je. A sada vadim Nutellu. I sipam je u srce. Da, divno. Sipat ću što više, do krajeva. A sada zatvaram. Odlično. A srce ću umočiti u roze konfete. To je druga stvar. Stavit ću ga na tortu. Tako je, završila sam. Nathan, gotov si. Vivian, možeš probati izabrati pobednika. Wow, napravili ste mi tortice, tako su lepe. Hoću da počnemo od ove. Tako je slatka. Probat ću. Ukusno. Što je to? Torta mi se raspala u rukama. Jasno, užas. Wow, kako lepo srce. Hoću da probam. Jao, divno. Baš mi se sviđa. Wow, gledajte. Unutra je bila Nutella. Prosula se na tortu. Sad je torta postala još ukusnije. I srce je baš dobro. Odlučila sam. Šef Tracy je pobedila. Da, pobeda je moja. Blago meni. A sad mi napravite tortu u obliku srca. Hajde, krenite. To je odličan zadatak za mene. Ovog puta ću sigurno pobediti. Koristit ću fil od jagoda. Sastavit ću tortu, kora, fil i tako nekoliko puta. Da, torta mora biti savršene visine i širine. Tako je. A sad ću odseći višak. Aha, da. Treba iseći oblik srca. Najbolji sam u tome. A sad ću pokriti tortu roze marcipanom. Tako će torta biti savršeno ravna. Zatim uzimam mali okrugli kalup. Uz pomoć njega ću napraviti rupu u sredini. Odlično. A unutra ću sipati Nutellu. Neverovatno je ukusna. Svi vole Nutellu, jel da? Svako ko voli Nutellu mora staviti like. Hajde, drugari. Ja sam završio.
Tracy, a šta si ti smislila? Napravila sam 4 torte u obliku srca i sekla sam rupe u sredini. Što više kolača napravim, to bolje. A Vivian obožava slatko. To je to. Sada mogu napraviti punjenje. Koristit ću bobice i voće. A za početak uzimam jagode, sipat ću ih u blender i uključujem. Odlično. Dovoljno. A sad mi treba špric. Napunit ću ga. A zatim sipati sok u mali balon. Da, divno. Tako ću uraditi sa svakim sokom. I svaki balon ću staviti u tortu. Ostalo je pokriti tortu filom. Odlično mi ide. Tako je. Još malo. Divno. I na kraju ću sve razmazati lopaticom. Ispalo super. Ali to još nije sve. Dodat ću lepe konfete i to je to. O, ja imam jednu tortu, ali najukusniju. Vivian, možeš probati. Vi znate da iznenadite? O, tu su 4 torte, kako mnogo. A ovdje je jedna, ali tako je slatka. Umočit ću Nutellu. O, divno. To je čokoladni bazen u torti. Sad ću umočiti marshmallow u to. O, izgleda jako dobro. O, i ukus je prelep. Sviđa mi se. Ali kako da probam ovo? O, ideja. Iseći ću tortu. O, šta je to bilo? Torta je pucala vodom. Probat ću pače. Ukusno. Probušit ću ostale torte. Kako zabavno. To nije samo zabavno, već i ukusno. Svaka torta je jedinstvena. Baš mi se sviđa. Ali ko je pobedio? Mislim da je to ipak Nathan. Čestitam. Da! Imamo 1-1, Tracy. Moja jedna torta je pobedila tvoje 4. Eto, a vi imate tako velike flaše sa želeom, a ja? Eto, uporedite njihove veličine. Nema potrebe za tim, jedi ono što ti daju. A ja sam dobio puno želeja. Još nisi vidio moju porciju? Nije samo velika, već i šarena. Tina, tvoja flašica zaista smešno izgleda. Ali ja sam sigurna da će moj žele biti najukusniji. Baš tako. Nikada pre nisam probala žele sa ukusom KitKata. To je jako ukusno. Čekajte, kako da dođem do želeja koji je na dnu flašice? Moram ga izvući jezikom. Zaglavila sam se. Quentine, pomozi mi. Vuci flašu, samo mi jezik nema otkinuti. Joj! Tina, izvini, nisam hteo. Sve u redu, bitno je da je jezik izašao. Odlično, znači sada mogu početi da jedem svoj žele. Pogledajte koliko ga ima i kako primamljivo izgleda. Želim da pojedem sve odjednom. O, da. Pogledajte, od žele Huba Buba može se naduvati balon. Wow, super! Da, možemo igrati sa njim. To je baš zabavno. Quentin, a znaš li odbiti glavom? To je easy. Sad sam savlepljiv. Fuj. Dobro, vreme je da probam ja žele sa ukusom Skittles. Za početak moram ga samo izvući. To nije baš lako. Ne mogu. Tina, Quentin, dođite ovdje. Treba mi vaša pomoć. Vi pritisnite flašice s obe strane, a ja ću jesti žele. Okej. O, evo ga. Prelepo. Već sam se umorio. Možda je već dovoljno. Ja sam se umorila. Jao, naša Sofija je postala isto tako šarena kao njen žele. Jao. O, da, divno. Šta me tako gledate? Jao, izgleda da sam nečim bolesna. Pa, bitno je da si lepo jela.
Wow, koliko tu ima sladoleda. Samo što je sa ukusom brokolija, ali to uopšte nije ukusno. Čak sam srećna što imam ovako malu kantu. Jao, fuj. Dobro, a brzo ću pojesti to. Jao, kako da izvadim ovaj sladoled? Ups. Jao, trebalo je da padne par centimetara niže. Ali, barem mogu da ga bacim. Kako to? A ko će da ga jede? Ajde, moraš ga probati. Kakva glupa pravila. Mrzim brokoli. Jao, muka mi je od njega. Najgori sladoled koji sam ikada probala. Ne zavidim vam. Sophie, sada ti. Mogu zamisliti koliko je gadan. Dobro, prvo ću ga probati prstom. Jao, odvratno. Čekajte, treba nešto smisliti. Znam. Učinit ću ovaj sladoled barem malo ukusnijim. Uradit ću to uz pomoć čokoladnog sirupa. Onda ću dodati šlag, šarene konfete, zatim štepići poki i jagode. Tako je mnogo bolje. Sigurna sam da ću to lako pasti. To nije loše. Pa mislim da bih mogla pojesti celu kantu ovakvog sladoleda. Stvarno mi se sviđa. Eto, sve sam pojela. Jao, a rano sam se obradovala. To uopšte nije lepo. Sad ću podrignuti. Pa ne može. Zalepit ću ti usta. Dobro je. Jao, zar i mene ovo čeka? Ali ja sam ipak muško, tako da moram silom da progutam sadržaj kante. Jak sam i hrabar. Jao, slušajte, ko je otvorio prozor? Zašto je tako hladno? Treba mi fen da se ugrejem. I više nikakvog sladoleda. Mogu se prehladiti ovako. Tačno! Ako se sladoled otopi, pretvorit će se u koktel. A koktel je lakše popiti nego pojesti sladoled. Jao, kako smrdi! Ali nema veze. Izborit ću se nekako. Probat ću. Jao, fuj. Okej, pokušat ću da popijem sve odjednom. Valentine, jao, nije uspelo. Ali svaka čast na pokušaju. Devojke, zatvorite nosove. Jako smrdim. I ponovo imam najmanju hranu. Ali moj koktel je mnogo veći. A moj je najveći. Društvo, jedva čekam da ga popijem. A tako da hajde, požurite sa svojim koktelima. Lako. Ja ću popiti svoj koktel odjednom. Super! I jao, kako čudno! Kakvo neobično dejstvo! Ali i dalje ukusno! Valentine, sada ti! Lako. Piti kroz slamku je predugo. Bolje da uradim to na drugi način. O, da, divno. Pogledajte, sad sam skroz ljubičast. Kakav cool koktel! Kao neka vrsta čarobnog napitka. Sophie, sad si ti na redu. Konačno, toliko sam željna da ću sad ovu čašu popiti odjednom. Bilo je ukusno. Jao, šta je sa mnom? Čini mi se da se dešava nešto čudno. Kakav užas! Sophie se pretvorila u... Stanite, gdje ćete? Sad čekajte. Ja sam Sophie. Izgleda da ću ja prvi jesti kokice, jer je moja porcija najmanja. Šteta. A moja je ogromna. Meni odgovara i klasična veličina. Pa, ja imam samo jedno zrno ovdje, ali znam kako ga pretvoriti u kokice. Samo ću ga staviti na stol, nakon čega uhvatiti sunčevi zraci lupom. Zrno će se zagrijati
i pretvoriti u kokice. Tako je. Kakav miris. Gotovo, vreme da probam. To je veoma ukusno. Ali naravno šteta što je tako malo. Sophie, sad je tvoj red da probaš kokice. Treba ih još napraviti. Znam šta će mi pomoći. Toster. U njemu je visoka temperatura, tako da će se zrna sigurno otvoriti. Gotovo. Gledajte. Nisu se samo otvorila, već su se pretvorila u tostove. Ja, Quentin, izvini, nisam htjela. Pa, hajde da probamo. Da, to je nerealno ukusno. Tina, sigurno će ti se svidjeti. Ne sumnjam. Vratit ću se uskoro. Imam toliko zrna da bez rerne ovdje definitivno neću moći. Dok se kokice spremaju, ja ću se malo poigrati. Da, eto vam. Kakav miris. Jao, moje kokice su gotove. 1, 2, 3. Šta se dešava? Ovo liči na apokalipsu od kokica. A šta je tu loše? Sad imamo dovoljno kokica za sve. Poslužite se. Ja moram biti prva. Ne ja, Britney, prestani, daj mi da počnem. Dok se oni svađaju, ja ću da počnem. To je veliki žalemeda. Sigurno sam da je lep. Hajde da vidimo kartice. Super, mogu da liznem. A ja ga mogu pojesti, da. Ne, ja ne radim ništa. Možda ću ipak stići da ga probam. Molim vas. Što ste takve? Dobro, jedite same. Ajde, Britney, počni. Dobro, uzet ću ga u ruke i probati. Da, to je jako slatko. Baš mi se sviđa. Ne, prestani da ga ližeš. Fuj, to je tako gadno. Kako sad da ga jedem? Došla mi ideja. Da, uzet ću malu kadu. Da, tako je. A zatim vodu i napunit ću kadu. Odlično. A sad ću okupati svog medu. Da, treba ga dobro oprati. Odlično mi ide. Skoro sam završila. Četkica mi više ne treba. Gotovo. Med kao nov. Sad ga mogu probati. Da, baš je ukusan. Oduševljena sam. Jao, kakav apetit ima. Jadni meda. Šta smo dobili? Pa dobro, Britney, otvori. Šta, jabuka i sve? To nije torta, ali dobro. Ja neću ništa da radim, pa dobro. Ja ću ga liznuti, barem nešto. Ja ću da jedem jabuku. Pa dobro, bolje da sam dobila to prošli put. Hajde, počni. Dobro, sad ću polizati jabuku sa svih strana. Da, to je moja osveta za prošli put. Tako ti treba. Ne, kako si bezobrazna. Fuj, to je jako odvratno. Sad ću povratiti. Ok, obrisat ću jabuku parama. Eto, sad izgleda malo bolje. Vreme je da probam. Šta je to? Pare? Da, sad su moji. Treba ih sakriti. Vreme je da probam ovu jabuku. Nisam očekivala da će biti tako ukusno i sočno. Ne, unutra su crvi. Pomoć, hitno. Moram hitno prati zube. To je bilo baš strašno. Hvala vam. Da, osjećam se mnogo bolje. To je to. Sad opet imam lep osmeh. Divno. Ovu jabuku više neću jesti. Hajde, uzmi je i sklanjaj se odavde. Hajde, marš. Dobro je. Sad ću saznati šta je unutra. Da vidimo. Ne, to pseća hrana. Nadam se da neću to jesti. Izgleda užasno. Šta? Moram da je liznem? Dobro je, hvala puno. Šta? Neću da jedem to. Kakav užas. Ne brini, Britney. Svakako Nicole počinje. Hajde, lizni to. Ja, dobro. Kako se plašim.
Dobro, moram samo da liznem, ništa strašno. Kako da uradim to? O ne, ne mogu. Šta? Ne! Uj, to je odvratno. Tako je, nisam mogla više da čekam. Kako si mogla? Sad je moje lice u psećoj hrani. Uj. Sama si tražila. Dakle, Britney, sad je tvoj red. Ajoj, ne mogu da verujem da ću raditi to. Uzet ću samo jednu kašiku. Devojke me podržavaju. Dobro, moram samo dostaviti usta i progutati. Kakav užas, sad ću povratiti. Gde je moj tašna? To je jako odvratno. Uj, ne mogu da gledam. Hajde, papir, kamen, makaza, da odlučimo ko će da skine poklopac. Britney pobedila? Da, šta je tamo? Ljuta paprika. Pitam se šta ću dobiti. Da, imala sam sreće. Blago meni. Ne, ja ližem. Šta? Ja jedem? Kako to? Neću preživeti. Mirise, ja počinjem. Sad ću liznuti ovako. Jel može? Čekajte, to nije fair. Ja imam nešto. Nož. Ne bojte se. Samo ću vam iseći papriku na 2 dela. Ojoj, zašto si to uradila? Okej, sad ću da je liznem. Plašim se, to će biti jako ljuto. Treba se pripremiti. Uzet ću za svaki slučaj vatrogasni aparat i vodu. Šta ona to tamo priprema? Eto, valjda sve tu. Mogu da počnem? Nemam pojma šta me čeka. Liznula sam je. Šta će biti? Sve mi gori unutra. Treba mi pomoć. Mini ventilator mi je pomogao. Sve ostalo mi nije trebalo. Eto, Mandy, sad je tvoj red. Okej, nadam se da ću preživeti. Brzo ću je pojesti i to je to. Ajoj, plašim se. Dobro, uradila sam to. I još jedan deo. Kako to radi? Osjećam vatru u sebi. Izvinite. Žao mi je, nisam htjela. Ups. Jao, šta to tako ružno miriše? Nikol, možda ti? Ne, nisam ja. Da li to tako smrdi sledeće jelo? Nikol, otvori. Ne, to je truli sir. Hajde da vidimo. Jao, ja ću ga pojesti. Dobro, ja ga neću ni piknuti. Ne, a ja ću morati da ga liznem. Zaslužili ste to. Hajde, počnite. Jao, neću da ga ližem. Čekajte. Koristit ću štipaljku za nos. Da, tako neću osjećati taj miris. To će sigurno pomoći. Eto. Da, ukus uopšte nije gadan. To nije fair. Hajde, liži ovako. Zašto si to uradila? Baš si bezobrazna. Hajde, jedi sad ti. Da vidimo kako ćeš uspeti. Dobro, možda će i meni pomoći štipaljka. U stvari, imam bolju ideju. Sad ću pozvati svog šefa. Evo ga. Uzmite taj sir i spremite tort od njega. Važi, počinjem. Kao prvo, uzet ću šlag. Da, ukus je super. Zatim ću dodati zlatne konfete. Sa njima će torta izgledati skupo. Mislim da će tog biti dovoljno. Sad ću uzeti još malo konfeta. Da, ja sam završila. Izvolite. Ali prvo pare. Važi, izvoli. Kako lepa torta. Izgleda jako privlačno. Jedva čekam da je probam. Nadam se da me ukus neće izneveriti. Da vidimo. To je baš lepo. Ne, pogrešila sam, to je odvratno. Sad ću povratiti. Nemojte da se smete, a šef će dobiti otkaz. Devojke, hajde zajedno da otvorimo. I... Wow, to je slatki burger. Izgleda super. Da vidimo. Ne, neću moći čak ni da ga liznem. Super!
ću ga jesti. Dobro, ja ližem. Nije ni to loše. Dakle, ja počinjem. Dođi kod mene. Dakle, da počnem. Polizat ću prvo sos. Wow, to je čokolada. Da, polizat ću sve. O ne, daj mi to, prestani, Mandy. Sad je moj red. Dakle, jedva čekam da ga probam. Wow, to je jako dobro. Topi sa ustima. Šta je? Hoćete da vam dam? Ne, nema šanse. Šta? Ej, moj burger. O ne, ptica mi je ukrala burger. Još me isprljala. To je jako smešno. Ti si luzerša. Ej, prestanite. Devojke, mogu li ja da otvorim? Šta je tamo? Kukuruz? Ali kako da ga jedemo? Ajde da vidimo ko je šta dobio. Opa, ja ću da jedem to. Ja ne radim ništa. Pa dobro. Ja ću da ližem. U čemu je fora? Dobro, Nikol. Sad ću da probam. Zašto me tako požurkuje? Okej, uzet ću jedno zrno i polizati ga. Jao, nema nikakav ukus. Izvoli, Nikol, ne treba mi to. A ja znam šta da radim sa tim. Samo moram da nađem nešto. Ne, to mi ne treba, ne to. Devojki, izvinite. Ups. Dakle, našla sam Skittles. Da, tog će mi biti dovoljno. Devojke nemaju pojma šta ja planiram. A ja planiram da napravim slatke kokice. To će biti jako ukusno. Dakle, sipat ću sve u kesu. Tako je. Mislim da će tog biti dovoljno. A sada to sve treba ugrejati. Stavit ću kesu u mikrotalasnu. A sada uključujem i čekam. Šta ona radi? Sačekajte, sad ćete vidjeti. Eto, moje kokice su spremne. Sipat ću sve u činiju. Wow, ispalo je prelepo. Jedva čekam da probam. O, da, jako ukusno. Wow, blago tebi. Šta je, hoćete vi? Dobro, probajte. Nije mi žao. Brojalica će odlučiti ko će da proba. Dosta, ja otvaram. Wow, velika žvaka. Šta ću da radim sa njom? To, ja ću da je žvaćem. Cool. A ja ću da je ližem. Super! A ja? O ne, ja ne radim ništa. Pa dobro. Čekajte. Dakle, ovdje žuti balon. Prazan je. Sad ću proveriti. Probušit ću ga. Ovo je dugme. Da, to znači da morate zapratiti naš kanal. I ne zaboravite da uključite zvonce. Dobro, sad je morat, ja je ližu. Ne daj mi. Nemoj da mi kvari žvaku. Ja počinjem. Otvaram. Wow, pa to su nudle. Nevjerovatno. Uzet ću viljušku. Šta je sa njom? Eto, sad je sve u redu. Mogu da probam. Jedva čekam. Wow, to je baš ukusno. Sviđa mi se ukus. Da. A sada to moram vratiti. Nemoj da radiš to, molim te. Daj mi to. Pa dobro, onda ću pasti to. Konačno, sad moj red. Uzet ću svoje zlatne štapiće sa dijamantima. Da, obožavam da jedem sa njima. Probat ću. Wow, to je nevjerovatno. Mogu čak i balon da napravim. O, da, kako veliki. Preveliki. O ne, pukao je. I sad sam sva lepljiva. Kakav užas. Kako da skinem to? Fuj, šta se smete? Enid, prestani. Dakle, nacrtala sam šta želim. Pogledajte, to je koktel. Lep i ukusan. A gdje je baka? Evo me, draga. Samo sam išla po bundevu. Već znam šta ću napraviti za svoju unuku. To će biti najzdraviji koktel. A bit će od povrća u bundevi. A već sam očistila bundevu. A sad mi treba brokoli i španać.
Obožavam ih. A nadam se da će se i Britney svidjeti. A sada uzimam mikser. Jau, kako to radi? Uspelo je. A sada treba sve umutiti. Pogledajte kakva lepa boja. Joj, mamice. Kako da isključim to? Evo bako. Tvoje naočare su pale. Hvala, Enid. Da vidimo šta sam napravila. Odlično, samo treba da stavim slamčice i to je to. Miriše odvratno. Super, bako. A šta ja da spremim? Tačno, napravit ću fenomenalni koktel. U jedan blender ću sipati pavlaku, a u drugi puno žele medvedića. Mnogo ih volim. A sad mi treba malo fante. Baš je ukusna. Odlično, a sada uključujem i čekam. Wow, kakva lepota. Ovdje je krem, a ovdje koktel. Baš je lep. Dakle, prvo ću sipati koktel, a odozgo ću staviti svoj šlag. Ajde, šta ti je? Dobro, morat ću da isprljam ruke. Odlično. A odozgo ću sipati sirup od jagoda i dodati što više bombona njor. Ubacujem slamku i tada. Stanite, sad je red da ja spremam. Treba skloniti ovo šareno smeće. Ja ću koristiti moje sopstvene sastojke. Stvorit ću svoj autorski koktel. Evo mojih sastojka. Ipak, kemija rešava sve. Potrebno mi je samo par sastojka da bih dobila savršen koktel. Takav koktel Britney sigurno nije probala. A sipat ću svoj koktel u ovako lepu čašu. Oho, Wednesday, ti si pravi naučnik. Nemojte me ometati. Skoro sam završila, a već sam napunila čašu osnovnim koktelom. Preostalo da dodam tajni sastojak. Pitam se, a šta će biti ako dodam suzu zmaja? Mamice, Wednesday, šta ti je? Ups, to je bila loša ideja. Ali nije strašno, svi su živi. Ostaje da dodam tajni sastojak i to je to. Svi kokteli su tako super. Hoću da počnem s ovim. Tu je dim, cool. Joj, kako kiselo. Užas, kao da je 100 limuna u čaši. Wednesday, preterala si. A šta je ovo? O ne, je li to brokoli? Uj, grozno. Britney, šta si uradila? Sad sam sva mokra. Ups, izvini, bako, ali tvoj koktel je baš ružan. A sada hoću da probam ovaj koktel. Izgleda baš lepo. Ovo je baš ukusno. Sviđa mi se. Ovaj koktel je najbolji. Pa to je moj koktel. Ja sam pobedila. Hvala, sestro. Ovog puta sam smislila nešto zanimljivo. Jedu mi se sushi. Hoćete li mi ih napraviti? A je li to nešto japansko? Naravno. Dakle, ja ću biti prva. Treba mi listić nori i pirinač. Ja umem da pravim sushi. I naravno, moje sushi će biti šareni, kao ja. A sad mi je potrebno nešto za punjenje. Šta imam ovdje? Šta je ovo? Uj, nešto sluzavo. To je sirova riba, odvratno. Ja ću praviti sushi sa avokadom i mangom. To će biti cool. Sad ću vam pokazati svoju metodu sečenja povrća i voća. Svaka mi čast. Enid, skloni taj nož. Šta radiš? Dobro, što sam uspela da ga oduzmem. A sada moram da sve to umotam. Odlično. Preostalo je samo iseći sve to. Divno. Preostalo je ukrasiti moje jelo. Koristit ću žuti i beli fil. To će biti jako slatko. Divno. A umjesto soja sosa će biti sirup od jagoda. Bako, pogledaj. Strašno. Hajde da vam pokažem kako se prave suši. Treba nam pirinač. Napravit ću od njega ovakve kuglice.
Šta dalje? Oho, upravo mi je došlo viđenje iz budućnosti. Tačno, uradit ću sve kako sam htjela. Ukrasit ću svoje kuglice ovim slatkim lobanjama. Da, lepota. A sad mi treba pinceta. Sa njom ću uzeti kavijar. To će biti oči. Divno. Ostaje samo da dodam kremasti sir. Sa njim ću nacrtati paučinu. Divno. Stavit ću još crvenu papriku. I to je to. Leteći miš u mom grobu. Rekla sam stvari da zatvara vrata groba. U redu, serviram sushi. I dodajem wasabi. Ja sam završila. Ej, bako, ne spavaj. Oho, a vaša jela izgledaju tako lepo. A šta ću ja? A dobro, sad ću i ja nešto spremiti. A treba mi nori, pirinač, riba i malo krastavca. Tu nema ništa teško. A da. A sad ću sve to ubiti. Jao, previše je punjenja. Ali dobro. A možda će ipak da prođe. A jao, ne, ništa mi nije uspelo. Bako, baš si smešna. A treba nešto smisliti. Znam. Napravit ću tortu, to mi najbolje ide. Stavljam nori umjesto kora. A zatim pirinač. Onda sir. I to je to. Ostaje još samo da dodam punjenje od krastavca i puno crvene ribe. Da, divno. Ukrasit ću to sve španačem i to je to. Da li se svima svidao moj recept? Super, bako! Nadam se da će se i Britney dopasti. Wow, koliko hrane! Oho, prvi put vidim ovako nešto. Je li ovo torta? Moram probati. Njam, njam. O ne, sve se raspalo. Užas, sad su mi ruke prljave. Bako, nisam ovo htjela. Dobro, hajde da probam ovo. To je cool. Sviđa mi se. Sad ću umočiti u roze sos. A baš me zanima kakav je ukus. Wow, to je prelepo. Enid, ti si genije. A šta je ovo? Kako zabavno. Sviđa mi se. Kakav je ukus? A ovo je samo pirinač. Uopšte mi se ne sviđa. I ruke su opet prljave. Dakle, Enid je ponovo pobedila. Da, ja sam najbolja. Jeste čuli, a? Ovog puta želim kolači. Hoćete moći, a? Naravno. A, to je lako. Super, to nije problem za mene. Napravit ću testo za keks. Treba mi brašno. Sipat ću što više. Enid, stani. Ne treba ti toliko. Treba da razbiješ jaja. Lako. Jel shvataš? Da. A sada treba da sipam malo mlijeka. Odlično. A sad ću dodati šećer. Tako je sladak. Odlično. Ostalo sve to promešati. To umem. O, testo postaje tako lepljivo. Teško mi je da ga mešam. Enid, stani. Sad ti treba malo brašna. I mešaj to sve rukama. Rukama? Odlično testo. A sad ga treba razvaljati oklagijom. Odlično. Sad imam veoma lepo listića testa. Mogu iseći kolači. Želim da budu u obliku leptira. O da, to je preslatko. Stavljam to sve na plet i nosim u rernu. A pazi malo. Bako, sve u redu? Koliko stepeni da stavim? Ne znam. Stavit ću maksimalnu temperaturu. Super, ostalo je malo sačekati. Bako, kakva je to knjiga? Enid, skloni se. Tražim recept najboljih kolača. O da, ova je super.
A dakle, treba mi kakao. O, Wednesday, daj mi malo. Naravno, sačekajte. Izvolite. Baš ti hvala. Hej, gde je kakao? Nema ga više. Baš si zla, Wednesday. Dobro, onda ću uzeti čokoladu. Ona nije ništa gora od kakaa. Dodat ću male komadiće čokolade u svoje testo. Gde je nestala čokolada? Pa dobro, nije bitno. Ostalo je to sve promešati i formirati kolači. Lepota. Enid, ne diraj. Treba da stavim to u rernu. Otvaram. Stavljam kolači. I bitno je naviti pravu temperaturu. Gotovo. Mogu malo da odspavam. Šta je ovo? Jao, vreme da izvadim keksiće. O ne, nadam se da je sa kolačima sve u redu. Dakle, ovo su moji kolači. Čiji su ovi? Enid, jesu li tvoji? O ne, šta im je? Užas, moji kolači su izgoreli. Šta ću da dam Britney? Šta da radim? Bako, ti si genijalna. Mogu da umočim kolač u čokoladu? Odlično, problem je rešen. Stavljam kolače u korpicu i sipam malo toplog mleka. I ja ću napraviti najukusniji kolači na svetu. Samo moram da otopim što više čokolade. Odlično, a sad ću nabosti kolači na štapić i umočiti ih u rastopljenu čokoladu. To će zaista biti ukusno. Ostalo je posuti sve šarenim konfetama. Odlično! Moje jelo je spremno. Pogledajte. Vreme je da i ja napravim kolači. Treba mi malo vatre. O, da. Super. A sad ću to sve izmrviti. Ovo će biti slatka zemlja od čokoladnog biskvita. Divno. Zatim treba dodati malo šlaga. Dakle, sloj mrvica, sloj šlaga. A sada još malo žele crva. I ponovo šlag. Ostaje samo da prelijim sve čokoladnim sirupom. Divno. A sad mi trebaju Oreo kolači. To će biti spomenici. Skidam jednu polovinu i pišem rip na filu. Da, a zatim stavljam to u jestivu zemlju. Dodajem par slatkih kostiju i oči, baš su slatki. Ubacujem lopatu i gotovo. Britney, možeš probati. Wow, svaka vam čast. Šta je ovo? Wow, kako zanimljivo, to je čak i lopata. Je li to jestivo groblje? Dobro, sad ću da probam. Ukusno. A šta je ovo? Ove leptirići izgledaju tako slatko. Sad ću probati. Fuj, gadno. Kolači su izgoreli. Enid, kako ćeš to objasniti? Moram odmah popiti mleko. O, da, kako prija. O, a šta je ovo? Ovi kolači izgledaju baš kao na mom crtežu. Wow, sa čokoladom su. Baš ukusno. A već znam ko je pobedio. To je Wednesday. Moja pobjeda je bila očigledna. Moja ludnica. Što? Evo mene. Jel tako? Sad ću te ja. Da vidimo ko će biti bolji. Ajde. Ti sedi ovdje. A ja ću tebi napraviti lep krov. Koristit ću ovu crvenu tkaninu. O da. Pa dobro, ja imam nešto. Ja ću napraviti krov od novina. Ovako. Jel ti jasno? Nemoj da mi zavidiš. Da vidimo šta još imam ovdje. A ne, to mi ne treba. Ovo isto. Hej, pazi malo. Šta to radiš? Eto ti.
Što radiš? Baš si bezobrazna. Okej, nastavit ću. Što? Cveće? Cveće mi ne treba, ali treba će mi ovo pakovanje. Da. Sad ću napraviti nešto mnogo lepo. Napravit ću pod i zidove. O, da, ova boja je prelepa. Gotovo. A dalje? O, to mi treba. Sad ću ukrasiti zidove uz pomoć toga. Još malo. Gotovo. Sviđa mi se, ali nešto nedostaje. Tačno. Nacrtat ću nešto. Ovako. Još malo. O, da, ispalo mnogo lepo. Pogledajte. Dobila sam pločice. A sad ću napraviti kauč. To nije teško. Treba mi samo sunđer i lepak. Spojit ću sve zajedno i to je to. Pogledajte, zar to nije preslatko? Britney, šta misliš? Je li? Okej, nastavljam. Pogledajte kakvu kutiju sam napravila. Od toga ću napraviti orman. Da. Jako mi se sviđa. Ostalo je dodati malo detalja. Aha, ispalo je super. Gotovo. Sada treba napraviti tepih. O, divno, ali to nije sve. Napravit ću još nešto. Dakle, treba mi šarene slamčice, poklopac i lepak. Sipat ću lepak na poklopac i zalepiti slamčice. Šta mislite, šta je to? Tako je, stočić. Baš je lep, ali ni to ni sve. Ostalo je nacrtati portret moje lutke. Kako sam lepa. Da, to je istina. Gotovo. Ovo baš liči na moju lutku, jel da? Stavit ću to u ram i okačiti na zid. Dodat ću malo dekora i moja soba je spremna. Ovdje je baš udobno. Sviđa mi se. Svaka mi čast. Ne, to je užasno. Ti nemaš pojma. Dobro, treba mi pomoć. Ćao. Eto, vidi, moramo da napravimo sobu. O, da, super. Možeš da ideš, marš. Dakle, da vidimo šta je unutra. Wow. Da, treba mi ova boja, zlatna. Baš je lepa. Dakle, prvo ću nacrtati srce. O, da. Divno. Gotovo. Jako mi se sviđa, ali nešto nedostaje. Pomoćnice. Eto, treba mi još nešto. Čekaj, uzmi ovo. Pa, koliko još da čekam? Možeš li da požuriš? Dobro, odlazi sad. Treba razmisliti. Smislila sam. Slikaću, a zatim smanjiti. Da, to je baš ono što mi treba. Otvaram. Šta je tamo? O, kamin, super. Stavit ću ga ovdje i dodati malo dekora. Sveće, cveće, tepih, fotelju i stočić. I naravno zvono. A ja ću se slikati. O, baš si lepa. Hajde da vidimo šta je spalo. O, kako lepa slika. Treba je staviti u ram i okačiti na zid. To će biti super. Yes. Tako je. O, da, divno. Baš mi se sviđa naša soba. Zadovoljna sam, a ti? Da, nije loše, ali hoću da jedem. Hvala. Dakle, treba srediti drugi sprat. Šta da napravim ovdje? Šta kažeš? O, da, to je odlična ideja. Halo, treba mi pomoć. Ćao, hoću da mi bude ovdje udobno i lepo.
Hoćete moći? Da, naravno, razumeo sam vas. Sad ću sve napraviti. Dakle, prvo treba staviti tepih. Tako je. A sad ću zalepiti tapete. O, zlatne tapete su prelepe. Zatim ćemo staviti lep lavabo. Tako je. I obavezno ogledalo. Ovdje će biti police. Da, tako je. A malo dekora. I zlatna WC šolja. Okačit ću luštere. Stavit ću kadu i gotovo. Ha, super. A trenutak. Yes! Imam malo para. Mislim malo više. Ha. Dakle, sad ću napuniti kadu parama. O, da. To je baš u mom stilu. Super. Odlično. Ovo ću uzeti sebi. Thank you very much. Doviđenja. Ćao, čao. Dakle, sad će ovo biti tvoje kupatilo. Hajde, uđi u kadu. Stavit ću ti zlatnu masku. Uživaj, tako si lepa. I sebi ću staviti masku. Odlično. Šta? Šta ja da smislim? O, imam ideju. 1, 2, 3. A, da, uzet ću ovu boju. A sad mi treba lepak. Namazat ću ga na papir. I zalepiti na zidove. Wow, super! A sad ću ukrasiti naš zid. Da, tako je. Odlično ispada. A baš sam zadovoljna. Soba je spala tako šarena. Super! Ali, to još nije sve. A dakle, treba mi vuna. Rasporedit ću je po podu. A, tu će biti tako mekano. Nastavit ću da radim. Napravit ću WC šolju i kadu. Aha, tako je, još malo. Skoro sam završila. Ispalo je super. Ali to još nije sve. Stavit ću ovdje WC šolju. Lavabo će biti ovdje. A ogledala će biti tu. Cool. Ogladnila sam. Treba pojesti nešto. Čekajte. Smislila sam nešto. Da, to je super ideja. Namazat ću sve lepkom. Aha. A sad ću uzeti ove slamčice. Eto, pogledajte šta imam. Ispala je divna tuš kabina. O, imam još jednu ideju. Napravit ću još jednu detalj za moju tuš kabinu. Ovako, pogledajte. Sad će moja lutka moći da se tušira. Skoro sam završila. Dodat ću malo ukrasa. Gotovo. Ali nedostaje još nešto. Uzet ću ovaj papirić, preseći ovdje i to će biti zavesa za tuš. Aha, skupit ću sve na žicu i okačiti. O da, sad je moja tuš kabina potpuno spremna. Mnogo je slatka, jel da? Patkice ću staviti tu. O, preslatko. Ne tako. Sad ću ti napraviti kupači kostim. Biće mnogo lepo i zanimljivo. Sad čekaj malo. Aha, i seći ću balon. Aha, malo ovdje. I tu. Hajde da vidimo šta je spalo. Probaj, draga. Wow, kako si prelepa ovom kupačem. Mnogo ti dobro stoji. A vreme je da se istuširaš. Hajde, ulazi. Uključit ću ti vodu. Hajde. Jel ti prija? O, sjajno, vidim kako uživaš. Šta? Imam još jednu ideju. Treba mi moj sanduk. Da vidimo šta je unutra. O, zlato.
Da, to je baš ono što mi treba. Hoću da napravim zlatne zavese. O, da, kakva lepota. Wow, izgleda baš moderno. Super! A sad ću uzeti torbicu. Unutra također ima zlata. Napravit ću svoju sobu još skupljom. Imat ću zlatni pod od novčića. Treba razmisliti. O, da. Halo? Treba mi još nešto. Čekam. O, da, to je za mene. Hvala puno. Ćao, čao. Jedva čekam da vidim šta je unutra. Da. To je krevet. Super, baš to sam i htjela. Stavit ću stočić. Aha, malo detalja. Pogledajte kako divno ispalo. Ova soba je baš u mom stilu. Sad je ovo tvoja spavača soba. Uživaj, draga. Treba mi pomoć, brzo. Tu sam. Šta ćemo da radimo, jeli? Ne stani. Pomoć treba ne meni, nego njoj. Važi, to nije problem. Jel vam se to sviđa? Ne? A možda ovo? Nije nešto. Dobro, a možda ovo? O, da! To je baš ono što mi treba. Hvala puno. Preslačica? Kako vam se čini? O, sjajno. Dakle, sad ću da vam platim. Uzet ću sve, nije problem. Ćao, čao. Dobro, doviđenja. O, kruna, da. Odlično će izgledati ovdje. I naravno, crveni tepih. Nikako bez njega. Wow, ti si prava kraljica. Sad ću te slikati za uspomenu. Pa nema veze. I ja ću moći da napravim nešto veoma lepo. Nisam uzalud išla u umetničku školu. Aha, tako je. Naneću boje i još ćemo vidjeti ko će biti bolji. Samo pogledaj to, jel ti se sviđa? Ne? Dobro, onda ćemo da bacimo to. Šta je to? Pa to će odlično odgovarati za moju sobu. Sad ću nešto izabrati. Ovdje ima toliko lepih slika. Da, ove palme će odlično ukrasiti našu sobu. Zalepit ću ih ovdje. Super. Savršeno. Smislila sam još nešto. Ovdje nedostaje plaže. Sad ću popraviti to. Treba malo prošetati. Aha, skupit ću pjeska. Aha, malo više. Tako je, mogu da se vraćam. Gotovo. Dakle, sipat ću pjesak na pod. Mislim da će to biti dovoljno. Eto, sad imamo kopstvenu plažu. Od ovih štapića ću napraviti malu ljuljašku. Aha, zalepit ću sve zajedno. A sada spojiti ovako i pogledajte, ispala je divna ljuljaška. Prehladila sam se. Čekajte. Od ove maramice će ispasti odlična viseća mreža. Da, samo nekoliko trenutaka i ona je gotova. Ostalo je samo da je okačimo. Lepota. Jel ti se sviđa? Ne? Dobro, sad ću sve popraviti. Imam jednu ideju. Ali za to ću morati da se rastanem sa čarapom. Sad ću iseći na raznobojne komade. Gotovo! A sad mi trebaju makaze. Iseći ću svaki komad na trake. Tako je. A zatim ću povezati sve zajedno. Eto, ovako. Pogledajte kako lepo ispalo. Ova predivna suknja za plažu je za tebe. Možeš da uživaš. Ti ćeš biti najlepša na plaži. Imam ideju. A ovo je da ti ne bude dosadno. Neka to bude tvoj ljubimac. Pogledaj kako je sladak. Sviđaš mu se? Jau, malo da zaboravim. Treba da okačim srce. Tako će biti lepše. Ovo je jednostavno nevjerovatno. Moja kuća je divna. A moja je još bolja. Mi smo super.
Baci kocku. Šta? Dobro, izvoli. Super. Naravno, počinjemo. Hajde da počnemo pripreme. Prvo make-up. Svaka ima set kozmetike. Moja šminka je super. Obožavam da se šminkam. O, da? Ha, a Molly uopšte ne zna? Šta to govoriš? Pa ja se šminkam najbolje od svih. Imam svog ličnog šminkera. On će me odmah našminkati. Ja mu potpuno verujem. Federico je majstor svog posla. Hajde, uradi sve kako treba. I ja imam šminku. Hajde da vidimo šta je u ovoj kutiji. Opa, krede, odlično. Izmrvit ću i pretvoriti u prah. Tako je, gotovo. Dalje žvačem žvaku i pravim balon. Potreban mi je mali, a sad ću ga umočiti u prah. A zatim naneti na lice, tako. O da, odlično. Sada imam lepten. Dalje mi je potrebna mreža i kreda u boji. Nacrtat ću na čelu lep uzorak. Ovo podsjeća na vage, zar ne? O, kako lepo. A šta ste vi smislili, jeli? Ja imam bolju ideju. Prvo ću da napravim obrve. Zato imam poseban uređaj. Nacrtat ću obrve. Odlično. Dalje, trepavice. Zato sam također pripremila odličan alat. Eto, moje trepavice su tako lepe. A šta je smislilo naša Molly? Za mene ne morate da brinete. Ja imam Federica. Dođi kod mene. Dodaj mi u make-up šljokice. Da, tako je bolje. Sada sva sijam. Odlično, ide odavde. O, smislila sam. Meni su isto potrebne senke. Uzet ću zlatnu ribicu. Pozajmit ću od nje malo sjaja. Aha, i naneću na kapke. Super! A sad ću da pustim malo mehurića. Oni će ostaviti otisak na mom licu i ispašće lep crtež. To je bolje od svakog rumenila. O da, pogledajte kako sam lepa. A ja imam bisernu ogrlicu. Uzet ću ove perle i zalepiti ih na lice. O da, pogledajte kako je nežno ispalo. Meni se sviđa. A šta je kod Molly? Federico, smisli nešto za moje oči odmah. Naravno, gospođice Molly. Vam odgovaraju zlatne šljokice. One će naglasiti vaše bogatstvo i luksuznost. Imam još jednu ideju. Hajde da vam povećamo usne. Zato imam poseban uređaj. Par minuta. Eto, može da se skida. Federico, šta si uradio moje usne? One su crvene. Popravi to. Znam, treba ih malo izduvati, imam iglu. Eto. Šta si uradio? Idi, i da te više ne vidim. Neću da ti platim. A šta još da uradim? A, tačno znam. Uzet ću ružu. Ona tako lepo miriše. Namazat ću usne ružom. Oj, spalo je tako lepo. Meni se sviđa. Sofija, a tebi? Pa onako, moj sjaj je mnogo bolji. Devojke, sve izgledate nevjerovatno. Vaši make-upovi su tako lepi. Pišite u komentarima koji vam se više sviđa, a mi idemo dalje. Došlo je vreme za novu frizuru. Jeste li već smislili šta ćete da radite? O, Sofi već zna. Ona je odlučila da eksperimentiše sa roza repićima. Odličan izbor, Sofi. Dakle, stavit ću ih ovdje. Da, super. A još ću da dodam šljokice. Želim da mi kosa sija. Tako je. Malo ovdje i ovdje. I još ću da stavim par ukrasa u obliku školjki. Super. Eto, moja frizura je gotova. A da li ćete moći da napravite nešto bolje, jeli? Naravno, imam svog ličnog frizera. Deni ovamo. Hajde, napravi mi frizuru mojih snova. Potrebno je više zlata, jel ti jasno? Naravno, za početak ću naredati zlatnu masku. Tako je, što više.
Dalje uzimam malo maske i nanosim na kosu. Razmazat ću je po celoj kosi. Eto, ostalo je da se osuši. Sad čekajte malo. Oho, nije loše. A ja sam sama nacrtala svoju frizuru. Sad ću da isačem sirenu. Odlično. Još malo. Eto, hoću da je zalepim za svoju pletenicu. A sve što je ispod, ofarbat ću u plavo. Tako je, kao da je moja pletenica rep sirene. Tu sam smislila, zar ne? Gospođice, molim, možete da gledate, završio sam. O, Deni će sada da pokvari frizuru Sofiji. Brzo isključi fen. O, i Liv je zakačio. O, nisam hteo. Gospođice, molim, sve je gotovo. Kako vam se sviđa? Izgledam divno. Oho, Liv, tvoja kosa je tako lepa. Odlična frizura, lepo ti stoji. Ostalo je samo da ukrasiš sve šnalama. Neverovatno. Pošto je svaka završila sa frizurom, onda prelazimo na odeću. Idemo. Devojke, potrebno vam je neko lepo odelo. Imate li ideje šta želite da obučete? Sofi i Molly imaju veliku garderobu, ali im se dopala jedna haljina. Ups, sad ćete da pocepate haljinu. Devojke, pazite malo. Dok se devojke svađaju oko haljine, ja ću da ih uplašim. Oho, neočekivano. Liv, nisam znala da si ti sposobna za tako nešto. Liv je odlučila da uplaši devojke kako bi uzela haljinu sebi. Niko ne bi ni pomislio da ona može da vas pobedi, devojke. A vidim da ste ipak našla šta da obučete. Onda, hajmo na takmičenje lepote. Spreman sam da ocenjujem takmičarke. O, je li to Molly? Ona izgleda ekstra. Ova zlatna odeća, ova kosa. Wow. Nije loše, ali šta je to? Jao, sa zlatom je ipak malo preterala. Počela mi je alergija na zlato. Ne, dislike. Šta? Kako se usuđuješ? O, to je Sophie. Kako je ona slatka. Izgleda super. Okreni se. Ups. Pala je. Pa dobro, svima se dešava. Ajoj, koji blam, ti si kriv za sve. Ma daj, nemoj da se ljutiš. Ali to bilo jako smešno. Jako. Kako smešno. O, izlazi Liv. Interesantno, šta će reći Richard? Wow, Liv, ti si tako lepa. Ja sam u šoku. Nikada ne bih pomislio da možeš da budeš tako prelepa. Ti si osvojila moje srce i ovu krunu. Pobeda je tvoja. Čestitam. Izvoli. Hvala, ali nije pobjeda najvažnija, već moja ljubav prema tebi, Richarde. Opa, dobili smo novi par. A Sophie i Molly se svađa oko krune, kao i obično. Sad ćete slomiti ako ne prestanete. Eto, jesam rekla, slomili ste. Obe ste krive, devojke. Ali i Richard su živeli srećno do kraja života.